Pandemija nije završena, podsjećaju iz Lokalnog saveta za javno zdravlje. Dok je novi talas i povećanje broja zaraženih sve izvesnije, usporava se imunizacija. Problem su nam mlađi ljudi, nedovoljan je obuhvat vakcinacijom i uopšte taj obuhvat nije još dostigao ni 50%. Pandemiji nije kraj, jedini lek, da tako kažem, jeste što veća imunizacija stanovništva. Najmanje vakcinisanih je među mladima, oko 17%, i na nivou države i okruga najviše imunizovanih je među najstarijim sugrađanima. Savet priprema mere za pojačanu kampanju za imunizaciju. Za sve koji do sada nisu, apel da se vakcinišu. Da upravo iskoriste ovaj period kada je epidemiološka situacija povoljna za sticanje imuniteta. Znači da se što pre oni koji se nisu vakcinisali vakcinišu. Apelujem na građane da iskoriste juli i avgust za vakcinaciju što većeg broja ljudi, da imamo, kako bi postigli taj kolektivni imunitet, do 70% građanstva. Kad dostignemo, onda možemo mirnije dočekati jesen, odnosno oktobar, novembar mesec. Mogu se vakcinisati i deca starija od 12 godina Pfizerovom vakcinom. S tim što bi se deca vakcinisala u domu zdravlja, u službi za zdravstvenu zaštitu dece i uz mišljenje pedijatra. U Pirotskom zavodu se od danas radi i test na antitela posle vakcinacije ili preležane bolesti. On pokazuje kvantitativni zaštitni titar antitela, specifičnosti znači da dokazuje, ali uglavnom za Pfizerovu vakcinu detektuje antitela posle Pfizerove vakcine. Cena tog testa je 1800 dinara.